Hristos Vaskrse, srećan praznik našem narodu, našim ljudima, gde god da žive. Ja sam dobio poseban poklon za Vaskrs od naših ljudi iz Orahovca i Velike Hoče, od naših Srba koji žive u toj metohijskoj enklavi, i oni su spremili i ova divna jaja ofarbali i pripremili i poslali ovde nama u predsedništvo. Hoću da im se zahvalim, da im kažemo da ih mnogo volimo i da je Srbija uvek uz njih onoliko koliko oni vole Srbiju, to je beskrajno. A ovo sam dobio kao poseban poklon, ovako ih je obojila i iscrtala Pavlina, naša čuvena, prelepa i najboljeg mogućeg glasa, i napravila je za Vukana, Danila i Milicu, i na svakom piše njihova imena, i beskrajno je hvala. Još jedan put posebno čestitam praznik svima, a posebno našem narodu na Kosovu i Metohiji, i oni su duša našeg naroda, oni su srce našeg naroda, i beskrajno je hvala na divnom poklonu. Još jedan put, Hristos Vaskrse!